Nācemu novu misiju. Karmapu. To je CS drugvar. CS drugvar. Tada CS drugvar to je. Sad smo ga stavili da se očitava. Treba se čitati kontakt. Koje god treba se čitati. Sad ćemo biti teroristi. Tako. Imam ovo. To je vama to. Ja bi ovaj gorila. Gorila vaš stvar. Ja ću biti gorila vaš stvar. Tako. Pušku. Man to. Tako. Ovo se, mi se nalazimo u kući. Neće je kući. Znam čije je to kuće zapravo. Gle je to ovaj. Gle je to ovaj. They're taking the hostages. Mrš, što je to? Mani. Moje da te smanjam. Nema. Evo, da vidimo. Ovdje. Sad ćemo. Ako dođu Boga. Ne, ko dođe ovoga, sve ste džab povinit će. Jer će moj, ne, uf. Znači kako je sve. Ima dvojko, a ti ja. Op, levo. Puko televizor. On my way. Get away. I'm gonna cover the escape zone. Three to go. Two enemies left. Gdje mi ja ponovo vam. Šta ovo su da je? Aha, sve pola. Opa, gdje mi ja malo vam. Kako da se je? Opa. To mafijaše je terorist. Ne, pivo. Hihihi. Šta je ovo? Zlatna ovo. Zlatna me dati. Šta je ovo? Opa, nema svjetlosti. Ne, šta ćemo sad ovo? Ali ima mrak. Ima mrak. Ne, bazi. Halo, halo, bre.
pat atvērt. Šis te brelis. Pēc. Lielu kaktus. Es tam razvalīju televīziju. Malkri. Tas tev ir silts, nu? Tev labi. Ehī. Nekāds sūr. Čekā tev prasīs. Uj, morāns plāk. Va man ilgas. Rango plāk. Es dešāju ārī. Es tev redzu. Opa, es tev. Puča na jedan print. Imate jedan printer onda puča. Opa, puča i svašta puca. Puca i hostić. Kada ga naće neki specijal. Už ja ga puča. Hop, čekajte. Sve špecijalce. Oj, oj, oj. Uopšte, evo opet. Lanka. Eksplozija. Lako. Ne, nešta nema, tako lako upćem pušiti. Hop. To mi je kantor uzmeti. Što? Još ta puca. Ne možemo kupovati ništa. Opće. Perfekt. Vidim kravkat. Fak. Vidim kup neku ruku. Tak te. O. Ja pio. Znao se može već. Da vidiš. Tako. Ova je puška večera, ve. Ali ja nisam večera. Uš, gotovo. Počka, je kraćala šerno. Sad će ja biti specijal. Da vidimo kako se igra na nje. Kuća, što je igra? Oh. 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 Ha ha. Čekaj, kupčo piši. Vidi, ova je taj jok, jok. Oh. Nisam graftač. To je problem. Ajde. Imajte mi autorečko bolje. Če na kuće. Začekaj. Hop.
Не могу мне вообще вспомнить. Вот. Все, так. Почему? Правильно, я чего? Я с Чугора нас. Вы что вот? А, где Грей? Сучка, наверное. Убил меня как строки. Пускай я дай хочу. Ура, откупьте на пушку. Купьте снайпер. Кстати, у меня обычная пушка. Фанатная станет. Снайпер, уёк. Снайпер, сажет. Вот как. Вот как время на этих путях.